Da naručim hranu koju Karleuša jede. Ok, mislim da ćemo imati novi serijal. Dobiješ follow. Ajde vidimo šta to Karli jede, zato što žena izgleda brutalno. Čak i ljudi koji je ne podnose kažu ne podnosim je, ali super izgleda i super je smršala. Recimo šta to ona jede za večeru i ovdje je izjavila da često jede posne sarmice od zelja koje obožava, kao i prebranac, tušiju i podarak bez mesa. Da je idealna prilika da dam šansu posnim sarmama, iako sam ih uvek na svim slavama izbjegavao. Gledao sam u par restorana, samo sam u ovom našao posna sarma. I ako budem bio gladan, znate mene, naručio sam prebranac i to je piše da voli. Također je rekla da za večer uglavnom jede povrće, sad ne znam da li je grilovano, ali eto uzeo sam grilovan. I gledaj, koristite moj kod Johnny Pony za 4 poručbine po 250 dinara umanjenja. Jedite posno, znam da je post i baš mi je drago što sam izabrao ovaj video gdje ćemo postiti zajedno. Nadam se da će mi se svidjeti, naravno da ću reći ako mi se ne sviđa, ali nadam se, polažem sve nade. Evo kako izgledaju sarmice, ne izgledaju